Pošto ste pitali gde je hashtag K, gde je hashtag K, evo ga. Glavni odgovorni čovek za postojanje Fucking Riders kanala. Jokna bije od dole, nek uđe u motor. Nek uđe ovako, vidi. To. Sačekam da iscuri, zavijem ventil i onda tek pravim novi pritisak. Ćeš da uvedeš ljude u klip? Eto, i pozdrav svima. Danas menjamo ulje i filter ulja. Tako je, ja menjam, on posmatra. Da. Kao i obično. Ja! Moram malo da te zjebam. Dobro. Šalu na stranu, eto vidjeli ste kako je Rade menja ulje na mojoj Yamasi, snimao Yamahu. Evo i ovde. Sad ću ja da menjam ulje na Kevinsovom motoru. By the way, okreni kameru, kaže ljudima šta se izdešavalo sa motorom. Pa, motor je sređen ceo, kompletno, sa Lazarevićem. Vidimo auspuh. Auspusi urađeni skroz, ceo zadnji kraj. Pratim te zbog mikrofona, pričaj ti. Svetla. Žmigavci su isto kao pozicija. I u suštini ceo korman zamenjen. Da, i sad su ti ogledala legit. I ogledala su legit. Samo još treba stavimo Tegići. tegiće i to je to. I to je to. Ništa. Registrovao si ga, sad mu menjamo ulje i pun gas. Tako je. Tako je. Evo, našli smo ovde neko prazno balonče, sad ćemo da ga isečemo. Popeli smo prednji točak na dva trupčeta zato što je mnogo nisko karter, da bismo mogli lepo da zavučemo balonče i da istočimo staro ulje. Motor inače već zagrejan dok je došao kod mene Kevins, tako da nema potrebe da ga palimo. Sačekali smo neko vreme da se sacedi ulje, tako da odvrćemo šraf od kartera i ide gas. To je to, da proverimo čep. Dobre. To ide dole, 14 ključ nam treba. 14 ključ. Već smo ga proverili, evo ga ovde spreman. To je to. Tako da ide gas. Znaš šta možda sad možemo da uradimo? Da spustimo sa... Tako je. Da bi se još bolje sacedilo. I samo unazad. Pomeri onda kanticu na nazad. Će imaš Ford, gaš? Si siguran? Aha, evo ću pomerim. Bre, stavili smo panj pozadi, čekaj. E pa, krivak, ajde. Evo, čim smo pomerili, odmah je palo. Jel ide lepo? Ide još malo curka. To je to, neće go mačati. Snimi vamo sad. Čekamo da se sacedi, ja držim pravac, pošto nemamo jebi ga štender za Suzukija. Jebi ga. Za Suzanu. I ovo kad čujem to Suzana, brate, znači želudac mi se okrene ovako. Mislim, bez uvrede, znači bilo kome, ali to je lično moje nešto, znači ono, znači ne daj Bože. Svi kažu Suzana. Suza moja Suzana, brigo moja jedina. Joj, katastrofa. Šta kaže ulje dole? Kaplje baš sporo. Baš sporo kaplja, a? Ništa, ajde onda Kapu. da spustimo na nožicu i da odvijemo u filter. Da se gre. Vonjuška bila ovalka. Klasika. Da vidimo kako priđemo, pošto je ovdje filter, ne znam, vidi se. Evo ga filter ulja. Da. Evo kažem filter vazduha. Sad sam te zarazio. Svijepi moje. Tokito. Ne, Tokico.
Što je zasmijavaš, tamo sam protno lanac. I očistili smo kućište filtera ulja. Evo ga. Sacedilo se sve, tako da... Može se stavi nov. Tako je. O, hvala vam gospodine #K. To se sve celofanira. Dobre, ovako staviš i završavaš posao. Jeste. I ono se tačno unutra utisne gde treba da... Šalim se. Znaš, brate, ljudi mnogo shvataju stvari ozbiljno, brate. Će pomisli sam ozbiljan, brate. I ti i ja. Evo viš sad. Ovdje kod tebe nije nauljeno, tako da ću morati novo ulje da... Da. Naprimjer, kod mene je bilo nauljeno i nisam morao da stavljam. Aha. A zbi se nuljali ga sa 2 te ulja. Sad vreš ovako, napiješ malić. Trgaš malo ovako. Dobre. Oh, yeah. Strašno. A nisi snimio taj moment, gledao si ovamo. Evo, vidiš ovako. To je to. U suštini zašto se ulje o-ring? Zato da bi lepo se zavilo i da bi bio mekše, da bi omekšalo i da bi lepo dihtovalo. Tako je. Sviđa mi se što je kod tebe zgodno, jer ne mora skidaš ništa, brate. A jebi ga. Tako da mora sigurno ova plastika da se skida. Cijela bočna strana, brate. Jao. To je u suštini to, brate. Misliš da ne treba da zategne svim? Nema potrebe, to je rukom, brate, zategnuto i to je to. To prodaš, neko može uraditi servis. Kako si ti čovjek, brate, ili ja ne verujem, ono. To je to. To je to, sad sipamo novo. Znači tu imamo 4. E sad, šta je fora? Pošto ti imaš ovo prozorče dole i tačno imaš između minimuma i maksimuma koliko je, mi ne moramo da merimo tačno u 3,6, nego ćemo da sipamo. Dobro, pa će da vidimo. Kad bude stiglo do maksimuma... Sipamo prvo 3, pa će da vidimo. Da. Kad bude stiglo do maksimuma, upalit ćemo motor da bi povuklo u filter. Da. Sačekat ćemo da se sacedi, da vidimo dokle je stalo i onda ćemo da dolijemo koliko treba. Ide gas. Super, ne moram ja da pridržavam ovaj točir, kako ga rade zove. Kod nas je to levak. Glo, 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 glo. Šta smo sipali? Ti bre, brate, mili. Nismo ni litar zira. Kao 100 godina kasnije. Dobro, bolje da provjeravamo tako povremeno nego da se izjebemo i da sipamo više. Što bi rekao, ja moj dobar drug, nije to friteza pa da ima ulja. Strašno. I okna bije od dole, nek uđe u motor. Nek uđe ovako, vidi. To. I kakav ugo imaš, brate. Strašno. Ču se zajebem, ja mi se dobro. O, evo ga, došli smo do stakla. Da, pa kad stoji na stranu on ne pokazuje, znaš. Da, ajde sad ispravi ga. Čekaj, Daj meni kameru. Mora ga spustimo sa ovih. Mogu ga zatežiti. Samo čisto ovako da ne ono... Pamet. Ajde, pari. To je to. Daj meni taj levak ovom. Ništa ljudi, to je to. Evo, zamijenili smo ulje kod Kevinsa na motoru. Spreman je sad za sezonu. Iako je sezona već u jeku, ali nema veze. Pa nikad kasno. Nikad kasno. Eno ga tamo, Aleksa. Esi, Alekso.
On pokazuje srednji prst je za tebe. I bitno je fluo crve. Tako je. Daj mi tu, Već sam ti počeo. Napšili su. već si ga načuo, a? Da. Sjajno. Ništa, ćao. Evo vidiš Kevin se kako ti je to ulje, ne vidi se brate. Ne vidi se. Ništa, ajde dole ovo odšrafljujemo, ali mi čudno da je kod tebe brate osmica brate, uglavnom je 11. To je zato što Suzuki izmišlja gluposti. Znači, radnja koju radim, napumpam pritisak, držim i onda odvijem dole ventil. Sačekam da iscuri, zavijem ventil i onda tek pravim novi pritisak. Ovdje dole polako već izlazi novo, ali sačekat ćemo da izađe i odavde cijela ova posudica, odnosno tečnost koju smo sipali sad u posudicu. I kad budemo dolili, to je to. To je to. Sad mogu da kočim konačno prednjom kočnicom. Ki čovjek. Oslobođeno. Da. Si čuo to klik? Mm. Kad se čuje klik, onda ga šopiš. Ništa do kraja. Jer onda navoju padne lepo. Padne kako treba. Pošto ste pitali gde je hashtag K, gde je hashtag K, evo ga. Glavni odgovorni čovjek za postojanje Fucking Riders kanala. Čovjek je dao naziv, ajde bre upali se display, vidi. Čovjek je nazvao Fucking Riders onako uz vetar. Evo, on je kriv što se Fucking Riders zove Fucking Riders, da. I on je kupio prvu GoPro kameru, njemu se zahvalite. On je glavni odgovorni. Fucking Riders, F i K. Tako Filip je. i Kevin. U Philips suštini. i Kevins. To je bilo to što se tiče ovog klipa, uspješno smo zamenili ulje u njegovom motoru. Sviđa mi se što je ono bukvalno pristupačno, sve ne mora ništa se skida kao kod mene. I ono sve ukupno posao od koliko, fazon pola sata sa zamenom, sa zamenom kočine tečnosti. Sipali smo isto Motorex Dot 4, tako da sad si Kevin se spreman da šuriš. Sad sam motoriksovan. Tako je, sad si spreman da šuriš. Da. To je to. Ukoliko vam se svidio klip, lajkujte ga i ukoliko smatrate da je bio vredan... Ukoliko smatrate da je bio klip vredan vaše pažnje, ukoliko vam se svidio, podržite ga lajkom, naravno komentarišite dole, subscribeujte se ukoliko niste, šerujte sa svojim prijateljima, kažite za Fucking Riders i Kevin se i verglačice do sljedećeg puta. Vidimo se. Ćao. Started out with half and I flipped it into double. Started out with half and I flipped it into double.